Početak turneje je zapravo moj solistički koncert u naredna 2-3 meseca. A između ostalog, htela sam i samo da pomenem da će večeras biti moj gost Bojan Bulatović, kontratenor, što je prilično raritet za Srbiju, pa čini mi se i za Pirot. Tako da će biti interesantno da i njega čujete. Sa njim sam naime prošle godine imala veliku turneju i po Evropi i u Srbiji, tako da eto, danas će on biti, večeras će biti gost na mom solističkom koncertu, a čućete i mene i njega, tako. Pa obzirom da sam i svirala i u inostranstvu, ne bih napravila veliku razliku. Čini mi se da svako mesto i svaka zemlja ima svoju vernu publiku. Tako sam čula da je i kod vas slučaj, da uvijek imate publiku koja je stalna i koja zna šta je kvalitetna muzika. Tako da ne bih bila tako stroga prema ljubiteljima klasične muzike. U ovim godinama, posle toliko godina sviranja, rada i iskustva, nekako dajem sebi za pravo da biram zapravo ono što se i meni dopada, nekako se potrefi da se to dopadne i publici. Za večeras je to klavirska literatura, znači vezana za kratku formu, odnosno komade, iz perspektive više autora, Nemaca, Rusa, jednog Francuza i jednog Srbina. Inače, dešavaju se i koncerti za koje postoji određen povod, tako da se tada mora se birati određena literatura. Za večeras je to slobodan izbor.